Pa smo jeli, nije se sve još kogo ni javio. Pa ću ti dam ja. Ali moram dođi da mi se izmjeriš, da kažem, da dobiješ ovo. Ja sam dete kako treba. Mora piti možda. Kaži mi šta i ovalite, nije ništa da radi. Kako? Ovalite, nije ništa da radi, će samo jade u plući. Šta će? Da mi jede, vidim, pogledaj, jade u plući. Više, da se šta počne sviru, pa poslije imaš vremena. Uvijek kad cijelo mi je bitno. Ja ajde kako kaže. Sad za muziku. Vi salatu uzmijete pa se postavite. Niđe vremena za meni ne ne, ni slučajno. Ja moram sad pitao 16. To je to. Ali zovu kam misli za muziku, bo čekaj da sečem. Samo radi. Ti radi. Evo i ona se sečem. To nema gdje u Šulov nego da radi. Samo da radiš u Beogradu. Pogledaj, šta se radi. Dobro, ja ću. Samo pogledaj. Sad ću ti vidjeti. Ja sam ja sam umanjiti. A ti lepo naredimo, ne. A hoćeš ja podnesem ove muzike, veniče, zbog neđe nema. Podnesi. Zbog neđe nema, a to reki ono bezbediji. Evo bre, rekao sam mi ledi. Zbog neđe, gledaj. Ovo nema bleni na vaša benu. A je benu, majku. Ja sam učer bio boljevac, bio sam, mislili smo na... Ne, bre, muzikanti učer, oni nomad prešli na majku, jebemo, ljudi. Tubači za uguču, takmičenje. Če briješ šrog imaš malo, nećeš? Čo priše vrede, ću ovako bar Džuro na ti krtu. Pa ga snime da vidiš kako će da bude to. Mada ono nije dobro, ali dobro. Oni će da bre ostave to. Dobro. Pogledaj ovako. Snimaj i sve pozicije. Sad ja. Pogledaj, šta ti radi tako? Kuro, bre! Čuj me. Pogledaj. Daj mu ovo gore, tebe. Ovan! Aj, Da ga Sima gledaj! Sima gledaj! Gdje si imel ti? Kak ja znam više vladu? Do Crne Gore! Ne mogu ispuštiti do ove. Ni na Zlatibor! Ni na Zlatibor, pogledaj! Ajde! Gledaj! Šta radiš u Dovci? Pogledaj, to samo šrolovac ima! Ni na Zapad ga nema! Radiš pauzu, a? Gledaj! A? Gledaj, vidi ovo! U pismu ti ja. Aj! Pa evo ga, dobro, ja sam u ovo. A kako se kod te vidi bre, kod nas pomrak? Onda se uzne. Moja Sara, živjeli svima. Živjeli.
Idemo dalje.